Volodomir Zelenski želi da uvuče NATO u ukrajinski sukob, a učešće i jedne zemlje Saveza u sukobu sa Rusijom značiće svetski rat. Treba što pre zaključiti mir, inače će Evropa biti u plamenu, izjavio ministar spoljnih poslova Mađarske Peter Szijjártó. Vidim da ima mnogo ljudi, uključujući i predsjednika Ukrajine, koji pokušavaju da uvuku NATO u taj rat. Sada bi uvlačenje jedne NATO zemlje značilo svetski rat. Bolje bi bilo sprečiti to i izbeći takvu situaciju, rekao je Szijjártó na konferenciji za novinare sa libanskim kolegom Abdullahom Bu Habibom. Prema njegovim rečima, Budimpešta će nastaviti svoju mirovnu misiju. To je neophodno jer ako se mir uskoro ne zaključi, na frontu će se desiti još brutalnije stvari nego do sada. Pretnja eskalacije će biti veća nego ranije, što će rezultirati time da Evropa bude u plamenu, upozorio je Szijjártó. Szijjártó je ranije izjavio da NATO želi da poveća svoju koordinacionu ulogu u snabdevanju Ukrajine oružjem i obuci njenih vojnika. 31 država podržava tu odluku, a Mađarska ne želi i neće da učestvuje u tome. Mađarsko rukovodstvo je saopštilo da odbija da učestvuje u inicijativi alijanse zbog bojazni od dalje eskalacije. S tim u vezi, generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg rekao je da prihvata odluku Mađarske da ne učestvuje u misiji koordiniranja pomoći Ukrajini.